Dobar dan. Zovem se Aleksandar Dolganov, pobednik sam takmičenja Knjaz među kuvarima koje je za nama. Danas sam odlučio da ću pripremati tradicionalno jelo koje potiče iz Mačansko-Kolubarskog okruga, a to je upravo svadbarski kupus. Po meni ovo je jedno od najboljih jela koje možete vrlo lako pripremiti. Da, oduzima vreme što se kuvanja tiče, ali ne zahteva nikakvu pažnju, nikakav preterani rad da biste uživali sa porodicom u samom ručku, je tako? Takođe, uz sam kupus pripremaću i tradicionalnu našu proju i pripremaću po mom receptu namaz od čvaraka, jer iz samog Mačansko-Kolubarskog kraja je poznat je grad Valjevo po tome da iz njega potiču duvan čvarci. Za svadbarski kupus, znači, evo, dodali smo svinjsku mast u šerpu, koju ćemo pustiti da se lagano otopi. Za to vreme treba da preseckamo luk, je tako? Malo ćemo i belog luka da preseckamo, isto ne mora da bude sitan, već kao i crni luk. I preseći ćemo kupus. Izvadimo koren kupusa i sečemo ga na 3 ili na 6 delova u zavisnosti od veličine. Pre toga ćemo na svinjsku rastopljenu mast da položimo par listova. Iskoristit ću ovaj zato što je veći. Sada možemo da naređamo naše šestine kupusa. Obavezno sačuvajte, ukoliko pripremate, znači, ovo jelo sa mladim kupusom, obavezno sačuvajte unapred pola glavice da imate za, tako reći, prirodan poklopac koji pravimo. To jest, kada naređamo kupus, je tako, i kada pospemo sa začinima i slaninicom, što ću ja upravo sada uraditi. Sada ćemo još jedan tajni sastojak da iskoristimo, to je upravo ova slaninica. Pošto se kuva tako duži vremenski period, ne moramo da je sečemo sitno. I lepše će da pusti aromu ovako, jer ako je budemo sitnije isekli, isparit će, tako reći. Pogotovo ovaj masni komad slanine koji vama preporučujem da iskoristite za ovo jelo. Tako da slobodno dodajte slaninicu krupnije. Bitno je da je, tako reći, naguramo u ove prazne šupljine koje imamo između kupusa. I takođe tajni sastojak još jedan, koji daje pravi šmek ovom jelu, je upravo paprika. Nalijemo tečnost i tada ovaj poklopac od listova naređamo od ozgo. Potrebno je da se kuva između 3 i 4 sata ovo jelo. Kupus dok apsolutno omekša, tako reći, da se istopi. Sada ćemo pripremiti proju koja ide uz naš kupus. Proju pripremamo od kukuruznog brašna, običnog brašna belog i od palente. Ulupamo, znači, 3 jaja i tamo iskoristimo, naravno, Knjaz Miloš vodu, koja je odlična za proju. Tada dodajemo malo praška za pecivo. Promešamo malo soli, naravno. I par kapi ulja. Da kada budemo stavili da se peče, da ne bi hvatala. Potom dodajemo, znači, kukuruzno brašno. I obično brašno. Belo. Treba da dobijemo gustu masu, koju ćemo kasnije dodati i sir. Jako gusta masa treba da bude. Dodali smo sir, sada dodajemo suvi peršun. Umutimo još malo. I tada izlivamo u ovaj bokal, s kog ćemo nalivati u ovaj kalup. Kalup je potrebno podmazati malo uljem. Ne sme nikako da ide do samog vrha. Kada su se ispekle projice, one trebaju da izgledaju, evo, upravo ovako.
Znači, njih smo završili. A za to vreme ja sam napravio namaz od čvaraka. Znači, u same čvarke mlevene dodao sam malo senfa, malo kisele pavlake, malo peršuna, malo sitno seckanog belog luka i to je u suštini to. Malo tucane paprike, ko voli, može da doda. Kupus pustimo da se ohladi. Po potrebi ga, znači, odgrevamo. Evo, ja ću ga servirati na ovaj način. Napravit ćemo specifičan oblik, modern, sada za kuhinju, za profesionalne kuvare, od ovog musa, od čvaraka, odnosno namaza. Iskoristit ćemo jednu proju, koju ćemo iseći jednu lepšu na polovinu. I stavit ćemo odozgo. To je to što se jela tiče i preporučio bih vam da probate kod kuće da napravite ovo jelo, jer definitivno je ukusno i savršeno ide uz Knjaz Miloš vodu. Živeli!